gospodine Vučin, evo nas u Maloj Plani, u, eto kažem, sređenom objektu za mališane, posle nekoliko godina, verujem da ste vi ponosni, dakle, ima dece, povećava se broj dece, a lokalna samouprava je tu da pomogne. Svakako da smo ponosni i da evo posle 6 godina otvorili smo mešovitu grupu u školi u Maloj Plani za naše najmlađe sugrađane. Njih je 8 ukupno upisalo, hvala roditeljima na poverenju i gde god možemo i gde god se roditelji, da kažem, ujedine i skupe, mi na teritoriji naše opštine otvaramo ovako mešovite grupe iz prostog razloga što eto želimo da na neki način budemo dostupni i da deca imaju boravak u vrtiću kao što je to i u samom gradu, da su potpuno isti uslovi, čak možda ja uvek volim da kažem da su seoske sredine i što se škola tiče, što se tiče boravka uglavnom prilagođene da ima nekih mesnih zajednica gde su čak i bolji uslovi nego što su to u gradu, ali naravno svuda su dobri uslovi. Svakako da smo zadovoljni i svakako da je nama zapravo ovo jeste cilj da se to na neki način da budemo prisutni kao predškolska ustanova u sklopu škole, to je svakako dobar podstrek i posle boravka u vrtiću da mogu da nastave svoje školovanje u toj matičnoj školi, to je svakako nešto što bi trebalo da se deša u narednom periodu, mada jeste malo trend sada da roditelji uglavnom decu dovoze u gradske škole. Mislim da je to moje molbe i apel je kao i svake godine da deca treba da ostanu u svojim matičnim školama, u mesnim zajednicama gde su rođeni. Prosto mislim da je to nešto što je potpuno normalno, da mesto gde su rođeni, da tu pohađaju osnovnu školu, tako da svi su uslovi dovedeni do toga da zaista deca mogu da budu zadovoljni, roditelji mogu da budu zadovoljni, ali svakako eto, naš apel i ovog 1. septembra je da i za narednu godinu da deca ostaju u svojim matičnim školama, a mi ćemo se kao lokalna samouprava potruditi da damo što moguće bolje uslove. E kada govorimo o tim uslovima koje lokalna samouprava pruža deci na početku nove školske godine, i ove godine 2024. lokalna samouprava je omogućila i besplatne udžbenike, ali i znatnu pomoć i za roditelje i prvorođenog, drugorođenog deteta, prevoz, dakle to su samo neke od stvari koje lokalna samouprava pruža. Svakako da smo jedna možda od retkih lokalnih samouprava, mislim da smo jedina čak i u Podunavskom okrugu, a i šire, koja ima te povoljnosti što se tiče naših najmlađih sugrađana, znači i od cene boravka u vrtiću koja je smanjena za 50%, koja iznosi 2900 dinara, 125 dinara dnevno, da vam dete boravi u vrtiću sa vaspitačima i da ima potpunu negu i uslugu. Svakako da sama cena je doprinela tome da se što više, da se svake godine sve više dece upisuju u vrtiće. Mi sad u ovom trenutku imamo preko 1300 upisanih naših drugara za vrtiće, ali svakako imamo i negde oko 100 dece koje su na čekanju, nažalost, ali opet kažem, cena je ta koja je svakako razlog svega toga. Tako da za đake naravno da plaćamo, znači i osnovcima i srednjoškolcima besplatan prevoz. Sve pogodnosti koje pružamo su svakako pogodnosti pre svega da pomognemo roditeljima, da pomognemo đacima, a kada pomažemo đacima svakako oni to nama vraćaju znanjem i siguran sam da je to takav jedan sklop pomoći na kraju daje dobre rezultate. Želim srećan početak svima. Svakako srećan početak svim našim đacima, svim nastavnicima, učiteljima, direktorima škola. Želim mnogo uspeha ove godine i opet kažem, mi smo kao lokalna samouprava kao i svake godine tu prisutni za svaki vid pomoći i da naravno sarađujemo kao što smo sarađivali proteklih nekoliko godina. Saradnja je jako dobra sa svim direktorima, naravno i sa direktorkom predškolske ustanove, a i sa svim direktorima škola, tako da mi ćemo u narednom periodu obići sve škole, osnovne, srednje na teritoriji Smederevske Palanke. Dočekujemo zimu spremno svakako i naravno još jedan put svima puno sreće. Posle punih 6 godina vrtić u Maloj Plani u okviru škole Heroj Ivan Muker od ove radne godine ponovo je u funkciji. U pripremnom predškolskom programu je 8 mališana. Ponosni ste na to, evo, u novom sređenom objektu? Naravno da smo ponosni. Kada se iskazala potreba roditelja, mi smo to prihvatili, naravno u saradnji sa lokalnom samoupravom, i evo danas ste u ovom objektu. Mi smo ponosni, imamo divnu saradnju u
sa meštanima, sa roditeljima, tako da vidite da je ovaj objekat upotpunjen, deca su srećna, zadovoljna i nadam se da ćemo naredne godine imati još dece. Evo, sada je 8 mališana, imaju sve ono što je neophodno za rad u ovoj radnoj godini i pripremanju za novu školsku godinu sledeće godine. Naravno, oni imaju sav materijal koji je potreban, tako da ćemo u narednom periodu, znači u saradnji sa lokalnom samoupravom, obezbediti im udžbenike, imat ćemo i časopise, tako da na nivou cele predškolske ustanove će imati, znači, svi isti tretman. Samo kad govorimo o čitavoj predškolskoj ustanovi, koliko ove godine imate dece koje je upisano, koliko je predškolaca i kako počinje radna godina? To je period prilagođavanja, septembar mesec. Jeste, period prilagođavanja, posebno mlađe uzrasti, jasleni, tu se više prilagođavaju. Deca koja su bila u objektu, oni nastavljaju svoj boravak. Ove radne godine imamo oko 1300 mališana, 64 vaspitne grupe, od toga 343 mališana koji su predškolci. Sve je na početku spremno, sva deca su primljene, vaspitači tu su svi. Jeste, sve je spremno, vaspitači su imali roditeljske sastanke prethodne nedelje, dogovarali su se sa roditeljima kako će teći prijem mlađih uzrasta, onih dece koji prvi put kreću, tako da polako se prilagođavaju i jedni i drugi i nadam se uspešnoj radnoj godini. Sa osmorom mališana ove radne godine radit će i vaspitačica, vaše ime je? Ja sam Violeta Stanojević, ja sam radnik predškolske ustanove Čika Jova Zmaja. Evo, od 1. septembra krećemo ovde u Maloj Plani, sam sa osmoro dece, pet predškolaca i troje mlađih. Kakav je plan za rad s obzirom da je mešovita grupa? Pa, mešovita je grupa, mi radimo po osnovama programa novim, znači to ćemo sve da usaglasimo i sa ostalim uzrastima, naravno prioritet su preškolci, sa njima ćemo raditi, a i mlađi će sa nama da se uklopi. Kako ćete raditi, kako će funkcionisati, pretpostavljam kao i u svakom drugom vrtiću? Da, u Malo selo, mi smo pri školi, tako da poštujemo i njihovu satnicu od 8 do 12, to je poludnevni boravak na 4 sata. Evo, danas smo videli da je i njihovo upoznavanje, ali prvi čas možda je crtanje bilo. Pa jeste, evo, odlučili smo kako ćemo da se zovemo, pa smo onda tako malo i obojili te naše balončiće, malo smo se upoznali, malo su se deca igrala, oni se već svi poznaju, selo je malo, jedva su čekali. Srećno vam. Hvala, hvala.